Postoje što ljudi koji su... A čekaj se kod mora, izvini, a zaboravili se, sače, petačka, a zaboravili se kad je Sloba nosio u gaćama, da je, kad se palo nesta, kad je vadio jezik iz usta, niko ne spominje kad je Sloba posao u gaćama, tri litru nju nosio na kapu, u rukama svoje, koje je čupo jezik. Onda ona uzme i njega napada i mene. Tako, čas, svako bi sa, evo, ja bi pomogla sa nekim, sa kim nisam... Pa nisi maturi kad je, kad je ovde povraćala, pušila se cigaru i stala... Štapa, zbog te sad. Postoje ljudi koji su... A čekaj se kod mora, izvini. A zaboravili se, sače, petačka. A zaboravili se kad je Sloba nosio u gaćama, da je, kad se palo nesta, kad je vadio jezik iz usta. Niko ne spominje kad je Sloba posao u gaćama, tri litru nju nosio na kapu, u rukama svoje, koje je čupo jezik. A onda ona uzme i njega napada i mene. Tako, čas, svako bi sa, evo, ja bi pomogla sa nekim, sa kim nisam... Pa nisi maturi kad je ovde povraćala, pušala...